Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran i danas ćemo nešto da pričamo o tome kakve su to mešavine dobre za određena godišnja doba. Lula koju danas pušim je ovaj Peterson Aran, a mešavina koju sam stavio je nešto što sam sam miksao i ispostavilo se da je odlično. A to je 2/3 Low Country Virginia Oriental. Low Country su bulk duvani koji su odlični za miksanje i za mešavinu i tu sam stavio na te 2/3 Virginije i orientalnog duvana sam stavio 1/3 Corneli Dill latakije čiste. Evo, ne znam da li to možete da vidite. Ovaj duvan je otprilike star nekih možda pa 2 godine, ova mešavina. I zašto sam baš tu mešavinu stavio u lulu? Pa proleće je. Naime, kraj maja i za proleće kažu da su najbolje mešavine one koje u sebi imaju orijentalnog duvana. Orijentalni duvani su floralni, cvetni, imaju te začinske note u sebi i šta ćete bolje nego orijentalno duvan na proleće. Ne mora da znači da ovo što pričam trenutno je neko opšte pravilo. Ima nas koji volimo određene vrste duvana, ima i onih drugih čija paleta voli nešto sasvim drugo. Neću da imenujem, neću da pominjem ljude koje veliki broj vas poznaje, ali ima ljudi koji, na primer, ne vole Virginiju, ne vole. Jednostavno, njihov jezik, pH u ustima im ne dozvoljava da puše čiste Virginije, jer imaju problem sa jezikom. Postoje ljudi koji ne vole latakiju, suviše im jak miris, suviše je aromatična, suviše je duboka, ajde da se tako izrazim, jednostavno ne vole. Postoje neki od nas koji vole kada neko oko njih zapali jako dobar aromatik, ali sami, ja sam primer, sami nisu baš oduševljeni da aromatik stave u lulu. Postoji par aromatika koje ja volim da zapalim, neću sad o tome da pričam, ali prolećno vreme je idealno za duvane koji u sebi imaju
Oriental ili turske duvane. U ovoj mešavini Oriental se oseti, ali nije dominantan. Latakija je takva da preuzme primat. Međutim, pošto je odstojao 1-2 godine, i tekako dobro se osjeća i ova Virginia i Oriental, i ja sam prezadovoljan kako je ovo ispalo. Jutros sam postavio fotografiju na Viber kanalu, gde jutros sam zapalio kombinaciju, pa ne mogu da kažem da je slična ovome, osim što ima tu komponentu 2/3 low country orientalnog, odnosno Virginia plus orientalni duvan, ali 1/3 sam stavio Cornell i Dillov ekskluziv, koji ja sam ne mogu da pušim nikako, a čak i kad sam ga stavio u toj razmeri 1/3 na 2/3, imao sam problem sa velikom količinom perika u ekskluzivu. Međutim, jutro sam ga zapalio, odstojao je nekih godinu i po dana, jutro sam ga zapalio, uživao sam, i dalje je dominantan perik, ali mi je jako prijalo to jutrošnje iskustvo sa tom mešavinom. Dakle, po nekom ustaljenom, uvreženom mišljenju, najbolje mešavine za proleće su mešavine koje u sebi imaju orijentalni duvan. Ja bih čak dodao moje neko mišljenje da čak i vejperi, lagani, blagi vejperi kao što je Salty Dogs, kao što je Orlik, kao što je Navy Flake, su isto tako jako prikladne za prolećno vreme. Voleo bih da se i neko od vas uključi u komentarima, da vidim kakva su vaše iskustva po tome. Opet kažem, razni smo ljudi, razne su palete i ne vole svi baš sve mešavine. Opet ću da ponovim, nema lošeg duvana, samo smo mi različiti, razlikujemo se. Na kraju krajeva, neko voli sarmu, neko voli lazanju. Ali ne možeš da jedeš sarmu ili lazanju svaki dan. Tako da i tu treba malo menjati. Idemo na leto. Virginia. Pravi duvan, odnosno prave blendovi za leto su Virginia i Vapor duvani. Slatki su, prijatni, taman kako leto, odnosno kakav duvan za leto i treba da bude. Po mom mišljenju, pogotovo napolju, su više vruće za neke jače mešavine, a Virginije su obično jako blage i blagonaklone. Znam da će Brica sada da u sebi prokomentariše ovo, ali Brica je čovjek koji jednostavno njegov organizam, odnosno njegov pH u ustima ne podnosi Virginiju zbog toga što Virginija ume da napravi vreo dim. Tako da navijam za Bricu da polako krene da puši Virginiju, odnosno da nađe neku Virginiju koja će njegovim ustima da bude prijatna, jer mislim da je Virginija nešto specijalno. Vapor takođe. Znači, leto je po meni odlično godišnje doba za Virginiju i Vapor. Onda dolazi jesen. Kreću kiše, vetrovi
hladnije je, neprijatnije i tu je potrebna neka mešavina koja će da bude malo, kako da kažem, dublja, potpunija, toplija, a to su burli duvani. Naročito oni sa Dark Fire Kentuckyjem. Nisam ljubitelj burlija, retko koji burli meni baš prija, kao što je, na primer, McBarenov Old Dark Fired. Ali kada njega palim, ja moram da budem negde na sigurnom, jer nisam tolerantan na nikotinski udar koji je u slučaju burli mešavina, odnosno Kentucky mešavina ume da bude baš jak. Znači, Old Dark Fire, njemu slične duvane. Njih volim da palim kad sam na sigurnom, kod kuće, punog stomaka, i zaista uživam tada u njima. Malo pre moj komša Marko Matović izbacio na grupi na Viberu, izbacio neku fotku sa lulom i konzervom duvana, a to je McBarenov Burley London Blend. Izuzetna mešavina. Sećam se, doktor Peđa ga je donosio. Družili smo se negde na Dunavu, na nekom splavu. Kafana Splav, sidro. I doktor Peđa je doneo Burley London Blend. Ono je savršeno. Zamolio sam Matovića da mi ostavi malo da vratim sećanja. Bilo ga i na Smoking Pipesu, međutim nisam nešto, tad sam uzimao nešto drugo. Nisam ga uzeo, ali zato je Lulaška zajednica tu, na kraju krajeva ima ko je uzeo, jel? Ima jedan duvan i o njemu sam pričao, Dark Bird's Eye. Kako je to jako, majko moja. Znači, to je puno nikotina, imam ga tu. Retko kad ga palim. Kad mi neko dođe i kad hoće da se uveri šta je jak duvan, onda mu dam da stavi to u lulu i da proba. Znači, ono je neverovatno jak i full body, ono što se kaže, žešći duvan. I verujem da je na jesen jako lepo zapaliti ga, naravno opet na sigurnom i punog stomaka. Pričam ovo uopšteno, polazim od sebe, jer ponavljam, nisam toliko tolerantan, znači na jačinu duvana, odnosno na količinu nikotina u duvanu. Pa eto, polazim od sebe, na kraju krajeva. Ja ne volim burli i verovatno ga ne bi palio ni na jesen toliko, ali ne volim, manje volim, nema lošeg duvana. Ali govorimo ovde, znači, neka uopštena mišljenja. Zima. Idemo na zimu. I sad, po ovome što ću da kažem, ispada da ja obožavam zimu, jer se zimi pale mešavine koje meni najviše prijaju. Ali te mešavine meni prijaju koje god godišnje doba da jeste. Odnosno, znate svi vrlo dobro da sam latakijaš
i da volim latakijske mešavine, odnosno te full English ili full Balkan mešavine, koje u sebi imaju Virginiju i Latakiju, a ponekad i Oriental, pa se zovu balkanske, a ne engleske, a ponekad i Perik, ponekad i nešto drugo. I postoje te mešavine koje u sebi imaju sve. Mountain Camp, na primjer, Bricina omiljena mešavina. Ja mislim da tu nema šta nema. GLP isto svoje mešavine voli da stavlja, voli da eksperimentiše, a on zna kako se to radi. Quiet Nights, jedna od mojih omiljenih engleskih full body mešavina. I na kraju Pirate Cake, savršen za zimu. Na stranu to što nema Virginije u sebi, samo Burley Oriental i puno Latakije, a ja Latakiju obožavam. Zimi je lepo zapaliti na nekom toplom mestu, zapaliti lepu latakijsku mešavinu dok je napolju hladno i snežno i belo, kao što je nekad bilo. Ste primetili kako se menjaju vremenske prilike? Nisu zime kao što su nekad bile. Imam dovoljno godina, pa znam to. Ali eto, znači zima idealno za full English, odnosno latakijske ili balkanske mešavine. I tu se vraćamo na početak. Na proleće, Oriental, floral, spicy, začinske note, ali ovde ima i Latakije. Šta ću kad je volim? Eto, podelih sa vama neka moja uopštena mišljenja. Mislim da je krajnje vreme bilo, trebalo bi malo češće da pravim klipove koje zauzimaju neka opšta mesta. Možda razmišljamo o tome, ne znam kako to tačno funkcioniše, ali razmišljali smo o nekom podcastu gde bi sedeli par nas i pričali o uopštenim temama uz lulu, nebitno, gde bi mogli i vi da se uključujete. Zvuči mi kao dobra ideja, samo da razradimo malo. Mislim da će doći u jednom trenutku i do toga. Moja neka životna filozofija, sad kad moram i to da delim, ne moram, ali želim da podelim to sa vama. Moja neka životna filozofija je da se sve u životu namesti. Kao što ljude delim na dobre i na loše, tako i mislim da se u životu sve namesti i na kraju dođe na svoje mesto. Postoje neke stvari u životu koje nije trebalo da uradim i zbog kojih se kajem. Neke sam greškom uradio, neke iz neznanja, iz budalaština. I sad nosim neki krst zbog toga. Ali da se razumemo, svako od nas ima neki svoj krst da nosi. Ali na kraju sve dođe na svoje, ništa nije bez veze.
i te neke loše stvari koje nam se dešavaju u životu imaju neki svoj smisao, imaju neki svoj razlog. Ne bi bilo ovog sivila oko nas da nema i te crne i bele. Tako da sve je u balansu. Kao u dobrim mešavinama duvana za lulu, najbolji su oni koji su dobro balansirani. Gde ništa ne štrči, gde je sve u harmoniji, pa ko kako voli. Bilo je druženje pre 2 dana. Sedeli smo na Starom mestu, bilo je lepo, bilo nas je 10-ak. Žao mi je što neki ljudi nisu mogli da dođu, doći sledeći put. Naći ćemo i neku baštu lepu. Idu lepi dani. Kako je ovo dobro, ljudi moji. Pišite, komentarišite. Zanima me vaše mišljenje. Ja imam neko mišljenje, ali nisam ja Bogom dan. Osim što držim ovaj kanal i imam to neko mišljenje, nikako ne mora da znači da sam u pravu. Prošli smo klipovima, mislim da smo prošli sve, ili bar skoro sve, što je vezano za te početke pušenja lule. A sada je vreme da pređemo na neku drugu fazu. Bar što se ovog kanala tiče. Intervjui, promocije i opisi određenih duvana. Na kraju taj podcast. To bi bilo sjajno. A i evo i vama koji ovo gledate da uputim jednu molbu. Dajte ljudi malo ovaj kanal da unapredimo. Pa pomozite mi malo. Napravite neki klip. Snimite neku radnju ako idete negde preko. Ali ovako, ne ovako. Ovako, horizontalno. Napravite neku priču. Skupite se negde. Snimite se. Opet kažem, i ovo što ja radim, koliko god se to nekome sviđalo ili ne, nisam ja Bogom dan da znam sve i svašta. Naročito u lulama. Postoje mnogo jači maheri u poznavanju lula od mene. Ja sam tu mala maca. Ali isto važi i za duvane. Sve stvar ukusa, rekli smo, nema loših duvana. Ima samo loših lulaša. Ali o njima sam jednom već pričao. Pa neću više. Skinuo sam taj klip. Zamolili su me ljudi. Neću više o tome. Dakle, pomozite, snimite neki klip, učestvujte malo
dajte svoje predloge, sugestije, kritike, što da ne. Da napravimo nešto malo više od svega ovoga. Ja imam satisfakciju, zadovoljstvo da radim ovo. Ne radim to zbog sebe, odnosno ja sam tu na poslednjem mestu. Ali bi mi značilo, meni, Lulaškoj zajednici bi značilo da postoji malo višeg i raznovrsnijeg sadržaja na ovom kanalu. Dobro, eto. Pričali smo malo. Kanal i dalje živi, kao što vidite, i živeće i dalje. Živeće ovaj kanal. Sad bih da vas pozdravim, da vam poželim hladnog dima i da nastavim da uživam u ovoj predivnoj mešavini, dok je još ima. Znači, 2/3 low country Virginia plus Oriental i 1/3 čiste Cornel i Dill Latakije, kipranske naravno, dobitna kombinacija. Vidimo se.